Dobar dan, dobrodošli u Tako stoje stvari. Ja sam Sanja Dragićević-Babić. Pogledajte šta smo pripremili za današnji dan. Kako se modom mogu izraziti politički stavovi? Zašto vam je za čist račun potreban dobar kompjuter? Gde rade najmlađi grnčari u Srbiji? Mihe Dudaš, atletičar višebojac, državni rekorder, naš gost danas. Zahvaljujući posebnom softveru, zaječarci mogu da prate sve promene u gradskom budžetu. Na velikom ekranu ispred gradske kuće svi zainteresovani svakog radnog dana mogu da se informišu o kretanju zajedničkih financija. Dakle, koliki je priliv u gradski budžet i gde taj novac odlazi. Vanja Čolić je tamo. Vanja, da li su se ljudi navikli na to? Polako se navikavaju na mogućnost da bez ikakvog posrednika mogu da saznaju koliki je priliv u gradski budžet i kako se zajednički novac, novac poreskih obveznika, troši. Mi ćemo vam predložiti sada da vidite kako se došlo do svega toga. U eri virtuelnih dimenzija, grad Zaječar je na ovakav način izložio građanima kako se troši novac iz budžeta. Da li vam takva informacija znači? I da i ne. Zato što činjenica da bih znala koliko se troši, ništa ne menja u smislu da bih imala uticaja na ono za šta se troši, možda bih se samo razočarala gde odlazi novac. Tako da ne verujem da bih tu aplikaciju instalirala i da bih je koristila. Ali verovatno ima onih kojima će biti drago da tako nešto postoji. Svaki građanin treba da zna gde idu ta sredstva. To je onako normalni. Da li ćete vi otići ponekad ispred gradske kuće da pogledate? Hoću, sigurno hoću. Odeljenje za financije već desetak dana ažurira podatke o promenama u budžetu grada. Svakog jutra iz odeljenja za financije grada Zaječara uz pomoć nove aplikacije ubacujemo najnovije podatke o transakcijama u budžetu grada. Na taj način su svi građani bez ulaska u gradsku upravu informisani o finansijskim transakcijama toga dana. Inicijativa je potekla od rukovodstva, a ideju su sproveli u IT sektoru. Rešenje je vrlo jednostavno. Povezivanjem dve Microsoft aplikacije smo došli do rešenja koje upravo vidite iza mene. Sistem funkcioniše na jednostavan način. Odeljenje za financije svakog jutra do 9 sati ujutru dostavi podatke iz prethodnog dana vezano za transakcije koje grad obavlja. Mi zatim ažuriramo to, objavimo na ekranu koji se nalazi iza i na sajtu grada. Ovakav vid transparentnog protoka informacija trebalo bi da građanima omogući bolji uvid u način trošenja zajedničkog novca. Burni razvoj informacione tehnologije mogao bi da donese u budućnosti neka rešenja koje je sada teško i zamisliti. Vreme će tek pokazati da li će biti manji pritisak što se tiče zahteva povereniku za dostupnost informacija, baš zbog činjenice što, na primer, evo, ove informacije građani mogu da dobiju bez posrednika. To i druga pitanja želeli smo da postavimo našoj gošći. Da li očekujete da će biti manji pritisak na poverenika i šta još gradska uprava u Zaječaru planira kad su nove tehnologije u pitanju koje olakšavaju transparentnost rada? Pa evo, ja bih se na samom početku negde i zadržala na ovom sistemu koji je instaliran i čini mi se da je grad Zaječar jedan od retkih, ako ne i jedinih gradova u Srbiji koji je instalirao sistem za kontrolu budžeta grada Zaječara negde javno. Dakle, taj televizor sa svim tim podacima se nalazi u izlogu uslužnog centra gradske uprave. Dakle, svi zainteresovani građani ili bilo ko dođe sa strane koga interesuje može na licu mesta svakodnevno da proveri kakav je odliv prilive sredstava iz gradskog budžeta, dakle kako se troši novac, prihodi i ekonomski rečeno rashodi gradskog budžeta. Ovo je samo jedan od pokazatelja da gradska uprava u Zaječaru zaista radi i transparentno, otvoreno u interesu svih građana grada Zaječara i podaci su javni, nema nikakvih tajni
eto, čini mi se da je ovo jedan dobar korak, baš evo što ste i rekli, kada su te neke tehnologije u pitanju, a opet i jedan vid, a zašto da ne, i kontrole vlasti. Najlepše vam hvala što ste bili gost programa RTS-a i emisije Tako stoje stvari. Sanja, to bi bilo sve za ovo prvo uključenje iz Zaječara. Imamo još jednu lepu priču, ali za 11. Vidimo se i čujemo 11 sati. Hvala ti, Vanja, tebi i tvoje sagovornici. Sportske teme su došle na analizu. Sa nama je Tijana Jeftić iz sportske redakcije RTS-a. Tijana, dobar dan, dobro nam došla. Hvala. Nažalost, krećemo tenisom. Kažem nažalost, zato što znamo je tako da izgubio Novak, to smo se juče, da, juče smo se pozdravili sa tim, ali nije on jedini, da kažemo, od tih favorita koji... Sumrak favorita, rekla bih, da, na ovom Australian Openu. Ova noć donela je još dva, pa rekla bi se, iznenađenja i u ženskoj i u muškoj konkurenciji. Nema više Grigora Dimitrova i nema više Svitoline. Da li je neko očekivao ili nije, ali prosto početak je sezone i totalno su neke stvari koje su neprepoznatljive u svetu tenisa i u jednoj i drugoj konkurenciji. Evo, Belgijanka Mertensova je savladala Svitolinu u dva seta, vrlo ubedljivo, 6-4, 6-0. Nije joj trebalo mnogo vremena da se nađe u narednoj rundi takmičenja i eto, sada taj ženski tenis malo drugačije izgleda. Oko pola 12 počinje i naredni meč planiran za ovaj dan. Možda neko nije očekivao Carlos Suarez Navarro i Woźniacki u tom duelu, ali vidjet ćemo kako će biti. Sa druge strane, Grigor Dimitrov se, dakle, pozdravio od ovogodišnjeg Australijan Opena. Izgubio je od Kajla Edmunda i to jeste iznenađenje. 3-1. Očekuje krupnim koracima ka samoj završnici. Pratit ćemo Australijan Open, ipak je tenis nešto što veliki broj ljudi interesuje i nadam se da će do kraja biti interesantno. Interesantno. Sa tenisa prelazimo na fudbal, prelazni fudbalski rok u Evropi, je li tako? Jeste. Na redu. Pitam malo pre Tijana u čemu ćemo da govorimo. Kaže Tijana, jedni prelaze iz Manchester Uniteda, ne znam, u Arsenal, drugi iz Arsenala. Evo slike iz Engleske. Alexis Sanchez, 29-godišnji Čileanac, više nije član Arsenala, otišao je u Manchester United i trebalo bi da bude pojačanje ove ekipe. Jose Mourinho ga je želeo, a Arsenal je sa druge strane takođe došao do novog igrača. Mihtrijan se praktično zamenio sa Sanchezom i sada će on biti na sredini terena tima iz Londona. Koliko para je u pitanju bilo, ne znam. Nema te informacije, barem ne ovako u ovoj slici koja je stigla, ali jedan i drugi su izjavili da su stigli u najveći klub i da su jako srećni zbog toga. Sad, čuli smo što su oni izjavili kada su stigli u svoje nove klubove. Možda će jednom nekada, kao i Žorž Vea, da izjave da žele da budu predsednici, je li tako? Da, ali Žorž Vea je imao veliku podršku i od juče zvanično je predsednik Liberije, odnosno juče je bila inauguracija, tako da je 51-godišnji nekadašnji superstar fudbala i osvajač najvećih trofeja i priznanja za najboljeg fudbalera postao predsednik. Mnogo je ljudi bilo na inauguraciji, ima veliku podršku u svojoj zemlji. Ovo je on u trenutku kada dolazi na primopredaju, a gospođa bivša predsednica je stajala uz njega. Sve se to naravno dešavalo u Liberiji, u Monroviji. Monroviji, evo kako je izgledalo, 22. januar, na ovom tlu, naravno, zapisan ovim slovima, odnosno za njihovu zemlju, vrlo značajan datum. Navikao je na ovoliko publike. Da. To mu nije strano. Totalno je neprepoznatljivo. Ovako, dobro, vidimo ga sleđa, ali ne znam da... Da, ne bih ga prepoznala da ga sretnem negde. Nema kostobrane. Da, da, da. Možda ćemo trebati u nekom narednom periodu. Za kraj si nam ostavila jednu zanimljivost. Da li se ti plašiš visina, Tijana? Pa ne plašim se visina, ali znam da ti voliš paragliding. Ovo je priča za tebe sada, za ovo jutro. Da zašećerimo na kraju. Dakle, svetski kup u paraglidingu. Slika je fenomenalna. To je kraj sezone. 12 takmičenja u toku ove godine. Svi su bili zadovoljni kako je to izgledalo. Slika je iz Kolumbije, tu je bila sama završnica. 11 dana je trajalo ovo samo takmičenje, dakle, ta završnica. I na kraju Švajcarci najbolji, Švajcarci verovatno zbog svih predela koje imaju u svojoj zemlji i mogućnosti koje imaju, preferiraju ovaj sport i lepo izgleda. Evo ovaj kadar. Ti si bila, znaš.
Ja više volim padobranstvo, to sam više puta rekla. Zaista je neverovatan osjećaj kada si u vazduhu. U stvari, razlika između paraglajdinga i padobranstva u tom slučaju, pošto ovde nema slobodnog pada. Jedino kod padobranstva je dozvoljeno da letiš sam, bez ičije pomoći u tom trenutku dok se padobran ne otvori. Te osjećaj je zaista neverovatan. Paraglajding je nešto drugo, ali svakako za uživanje. I nije nimalo lako izgleda. Zaletiš se, pustiš, vetar te nosi, ali uopšte to tako nije u praksi. Evo, ovo je prizemljenje. Spustili smo se na zemlju. Sanja, to je kod sporta. Ja rekao, ajde da sačekam da se prizemljimo pa da može Tijana da ide. Već je muka od ovih visina. Hvala ti, Tijana. Hvala. Svako ima pravo da misli drugačije i da misli ono što misli. Ona je elementarni osjećaj doživljaja. To je ono što smo izgubili. Samo vrijeme može pokazati šta vrijedi, šta ne vrijedi. To je bilo bolje nego sada obično tako biva. Tako stoje stvari. Radim danom od 10 do 12. Sada idemo u Brisel. Tamo je naš dopisnik Dušan Gajić. Dušane, ovog puta te pitamo o jednoj zanimljivoj pojavi. Da li posle Brexita možemo da govorimo o potrebi da se duh evropskog ujedinjenja ojača i da li se o tome priča u Briselu? Da, pa jedno vreme je zaista izgledalo da Evropa više nije u modi. Imali smo, kao što smo čuli, referendum u jednoj zemlji o izlasku koji je bio uspešan. Govorili smo o Brexitu, o Grexitu, o različitim drugim exitima, tako da je delovalo zaista mnogima da je proevropski stav nešto što je izvučeno iz nekog starog ormana sa stvarima iz 80-ih i 90-ih godina. Međutim, kako to obično biva, to je dovelo do kontrareakcije onih koji zapravo sa svojim proevropskim stavom misle da su tiha većina i koji su poželjeli da nađu način da svoj stav jasnije iskažu. Sreo sam grupu pretežno mladih ljudi koji su došli na ideju da naprave modnu kolekciju po motivima evropske zastave, nešto slično onome što, recimo, već postoji u odevnim predmetima koji imaju motive britanske ili američke zastave. I tako je nastala modna kolekcija EU Flag Fashion. Hi, do you have a minute? We would like to say something. It's kind of important. Šta činiti ako se osjećate kao Evropljanin u vreme kada jačaju nacionalizmi i pozivi na napuštanje Evropske unije? Grupa mladih ljudi zaključila je da je došao trenutak da svoja evropska ubeđenja jasno i glasno pokažu. Problem je samo što nisu znali kako. Ovo nije politički stav, već odgovor na mržnju. To je zajedništvo. To smo mi. To si ti. Budućnost umesto prošlosti. Osjećam se kao Evropljani i ponosan sam na to. Za vreme izbora u Francuskoj i Engleskoj prošle godine govorilo se o Frexitu i Nexitu. Želeo sam da izrazim svoje osjećanje prema Evropi i hteo sam da obučem nešto sa evropskim simbolima, ali nisam mogao da pronađem ništa. Jedino što sam mogao da nađem su ovakve ne baš privlačne majice i zato sam sebi rekao, zašto mi ne napravimo modernu, popularnu odeću sa evropskom zastavom? Recimo, kao što postoji odeća sa motivima američke ili britanske zastave. Grupa prijatelja dizajnirala je više modela za različite stilove i uzraste. Da bi finansirali proizvodnju, pokrenuli su internet platformu za dobrovoljne priloge i umesto ciljanih 10 prikupili skoro 50.000 eura. To će omogućiti da se tokom proleća pojave prvi modeli u prodaji preko interneta. Sene de Anshuter, filmski redaktor, reditelj i pokretač inicijative, insistira da projekat nije ni politički, ni komercijalni, već građanski. Da bi saradnja između zemalja bila moguća, mora da postoji više od političke saradnje. Ona dolazi nakon što ljudi odluče da budu zajedno, odnosno da imaju neki zajednički identitet. Tek onda nešto kao Evropska unija može da funkcioniše. Ali ako nemamo taj deo zajedničkog identiteta, mislim da politička zajednica ne može da funkcioniše.
Koliko je Evropa u modi, bit će jasnije ovog proleća, ali zanimljivo je da je najveći broj priloga sada stigao iz Velike Britanije. Sene Deshutter kaže da će smatrati projekat uspešnim kada na ulici vidi prvog nepoznatog čoveka u odeći iz njihove kolekcije. Eto, videli smo, nositi odeću iz ove modne kolekcije može biti odraz određenog stava, skoro pa politička izjava. Međutim, ključno za uspeh jednog ovakvog projekta biće pre svega da li neko želi da nosi takvu odeću, jer bez obzira na političke i druge stavove, teško da ćete poželjeti da nosite nešto što vam se ne sviđa samo zato što, recimo, podržavate Evropsku uniju. Dakle, to će biti test za ovu kolekciju, a evo ja ovde sa sobom imam jedan primerak, jedan model iz ove kolekcije. To je majica koja na poleđini, umesto na plavoj pozadini, jel, umesto zvezdica, ima simbole nekih evropskih gradova, dakle poznate, vrlo prepoznatljive simbole, kao što je Eiffelova kula, tu je Brandenburška kapija, Rimski koloseum, a ovde možemo da vidimo da je i dalje tu i londonski Big Ben. Doduše, možda će neke promene biti neophodne u kolekciji za 2019. godinu. Dakle, ključno pitanje je da li biste ovako nešto nosili. Ne znam kako vama izgleda jedna ovakva majica, a zanimljivo je pitati se i šta bi, recimo, predstavljalo Beograd, koji bi bio to prepoznatljivi simbol koji bi na jednoj ovakvoj majici mogao lako da predstavlja Beograd ili Srbiju, ali imamo još vremena da razmislimo o tome. Dušane, da li se tebi sviđa tako rešenje majice umesto zvezdica da budu simboli pojedinih država? Ja mislim da nije loše, to malo menja i gledajući modele koje sam tokom snimanja ovog priloga mogao da vidim, bilo je nekih zaista koje bi čovek mogao da nosi bez obzira i da ne zna, recimo, šta, kakvo razmišljanje iza toga. Recimo, ima jedan šal koji nisam mogao da dobijem za ovu priliku, to je bio moj favorit. Ništa, onda možda u sledećem uključenju našoj emisiji, Dušane, vidimo te sa šalom. Hvala ti mnogo. Bio je to Dušan Gajić, naš dopisnik iz Brisela. A kada se govori o kriptovalutama, kaže se da nastaju kopanjem ili rudarenjem. Kako se sve može zaraditi od rudarenja kriptovaluta? Da li je dovoljan samo dobar procesor? To će nam objasniti Ana Šuvalija Pešić u rubrici Čist račun. Ako nema hleba bez motike, nema ni kriptovaluta bez dobrog kompjutera. Digitalni rudarski hleb nema 7 kora jer niko ne kopa zlato pod zemljom, već procesor računara rešava komplikovane matematičke algoritme. Formiraju jedan blok u lancu blokova koji čini kriptovalutu. Da li se sve valute rudare isto? Ethereum i Bitcoin se rudare na sličan način, odnosno imaju isti princip rudaranja, takozvani proof of work, gde je nagrada srazmerna snazi hardvera. Kod Bitcoina taj hardver su ASIC mašine, kod Ethereuma su grafičke kartice, ali je princip isti. Osim osnovnog principa rudarenja koji se zasniva na snazi hardvera, što je bolji hard, brže stižu novčići, postoje i drugi. Proof of stake, tu je zarada od rudarenja proporcionalna količini kriptovalute koju već posjedujete. Ne ulažete novac u opremu, u hardver, nego dajete neki zalog praktično, odnosno određenu količinu kriptovalute vezujete i kažete ovo ja sad neću da diram, ovo je neki moj zalog, eto moja podrška mreži, ja na konto toga dobijam novogenerisanu valutu i praktično kao da sam oročio tu kriptovalutu. Neke kriptovalute čak ne koriste samo jedan sistem nagrade za rudare, to jest rudari mogu malo da kopaju, a malo da štede i u oba slučaja zarade. Od ovih najvećih Dash ima kombinovani princip proof of work, proof of stake, gde se deo novca od rudarenja daje ovima koji hardware obezbeđuju, a deo se daje onima koji imaju određenu količinu valute zaključanu. Ethereum takođe planira da polako pređe na proof of stake, jer postoje neke zabrinutosti oko toga da proof of work troši
puno električne energije. Nije samo potrošnja električne energije razlog za prelazak na druge načine nagrađivanja rudara. Zbog bolje i sigurnije zarade i sami rudari se povezuju u grupe, to jest pulove. Mnogima se čini da to vodi u centralizaciju jednog sistema čija je ideja da ga niko ne kontroliše. Preko tih pulova takozvanih omogućuje ozbiljnu centralizaciju. Iako je sistem, pa kažem, po dizajnu decentralizovan, na kraju se svede na to da dva ili tri rudarska pula imaju više od 50% ukupne snage cele mreže i to im daje preveliku moć koja je opasna za sistem. Koliko rudara uopšte treba za održavanje jedne kriptovalute? Zašto ne bismo svi rudarili u digitalnim jamama kada to podrazumeva nimalo napora i nagradu? Mreža je napravljena da bude u nekakvom ekvilibrijumu. Što više rudara bude, manja je nagrada za rudare. Te stoga i postoji nekakav, da kažem, optimalan broj rudara posle kojeg više neće biti isplativo, te i neće biti prevelikog tolikog ulaganja. Mada do tog broja se neće stići u skorije vreme. Zna li se uopšte koliko ljudi rudari kriptovalute? Rudarenje Bitcoina je prilično tajnovit posao. Znači, mnogi ljudi ne prijavljuju da rudare kriptovalute. Ne možemo baš sa apsolutnom sigurnošću uopšte znati koliko ljudi i na kakvim mašinama rudare Bitcoin. Sve što znamo i odakle je počelo, otprilike to koliko se Bitcoina stvori, pa otprilike možemo da nekako nekom dedukcijom ustanovimo koliko bi bilo, koji je neki prosek po jednom Bitcoinu. Niko ne može da proceni ni koliko je rudara u Srbiji, ali zna se da im određeni uslovi pogoduju, na primer cena struje. Broj rudara u Srbiji dalje veoma veliki i stalno raste, ali su to uglavnom mali rudari. U Kini pre svega i na nekim drugim lokacijama u svetu postoje ozbiljne rudarske farme koje, da otprilike jedna ta farma ima više mašina nego cela Srbija zajedno. Tako da broj rudara u Srbiji je veliki, ali snaga koju svi ti rudari zajedno imaju mislim da nije preterano značajna. Kome nije do rudnika, uvek može na berzu. Bar kada govorimo o kriptovalutama. Kako se kupuju i prodaju, ali i koji su rizici trgovine u sledećem čistom računu. Mnogo je starih zanata na koje smo zaboravili, ali grnčarski zanat u Obrenovcu živi više od 90 godina. I to zahvaljujući porodici Đorđević, koja tvrdi ima najmlađe majstore grnčare u Srbiji. Koliko je teško vrteti grčanski točak. E to se raspitivala naša Jelena Petrović. Ova grnčarska peć u Obrenovcu proradila je 1927. I baš tada je deda Vojislav otvorio svoju radionicu. Od tada tri generacije njegovih potomaka prave predmete od gline. Danas su radionica sa najmlađim majstorima grnčarima u Srbiji. Mi pripadamo takozvanoj pirotskoj skori grnčarstva. To je tip grnčarstva koji predmete pravi od parčeta gline na točku vrćenjem, znači izvlačenjem i vrćenjem. Znači, za razliku, na primjer, od zlakuške skole grnčarstva koji rade to na stavcima. Znači, ovakav tip grnčarstva postoji od davnina. Iako se grnčarski zanat vremenom menjao i usavršavao, Đorđevići rade samo pod jedinim receptima, isključivo ručno. Ovo će se tretirati kao umetnost, sigurno to sam uveren, jer danas u Srbiji, samo da kažem, nekad je bilo puno grnčarske radnje, u Srbiji danas možete na prste nabrojati grnčarske radnje. I to su grnčarske radnje gde mahom samo vlasnik radi u njima i on vrti. Sedam Obrenovčana svakodnevno vrti grnčarski točak. Kažu da posla ima. Jedino nema novih đaka koji bi učili zanat. Ovo je posao koji traži konstantno vežbanje, konstantno. Vi ne možete, da bi se majstor napravio jedan par excellence majstor da može da radi sve što treba u ovom poslu, njema treba da prođe 5 do 7 godina. Znači, minimum, to je minimum. Jedini majstorski kandidat je Draganov sin Nemanja, koji već 4 godine uči zanat. Kod grnčara važi pravilo. Tek kada naprave testiju, postaju majstori. Neke prve stvari, prve one početne, ajde da kažemo na točku, to su neke, kad kreneš da radiš neke male piksle, neke male činice, od čega krećeš da radiš, mali podmetači za saksijice ili tako te neke osnovne stvari. Po mom mišljenju, najteže je smiriti tu guku kada je stavljaš na točak. To je neko moje mišljenje, jer treba i određena snaga i određena sposobnost. Kako će grnčarski proizvod izgledati ne zavisi samo od iskustva i spretnih ruku.
Najvažnije je dobra glina. Znači, bitno je da glina bude mekana, da ne bude previše masna, da ima određenu količinu kvarcnog peska u sebi, tako da to je to. Koliko vam je potrebno vremena da napravite, evo vidimo, ovu jednu činjenicu ispred vas? Za činjenicu je potrebno otprilike oko minut. E, sad imamo proces pre pravljenja činije. Evo, sad centriramo. Da izbušimo. Sad izlačimo. Malo smirimo. Pravimo oblik. Odsecanje. Sad radimo konačan oblik činije. Tek onda na red dolazi pečenje gline, sušenje, poliranje. Porodica koja čuva grnčarski zanat kaže da je on kao igra u kojoj nikada nije dosadno. Nadaju se da će i potomci vrteti točak. Kod Đorđevića postoji samo jedno pravilo, a to je da se vlasnik radnje menja na 30 godina. Njegov duh je spartanski, volja čelična, borba surova. Brže, više, dalje i još dalje. To je parola njegovog sporta. Nazivaju ga još i gladijatorski. Ako je tako, onda je on srpski gladijator, željan uspeha. Prijatelji ga nazivaju Supermenom iz Novog Sada. Imao je 7 godina kada je otišao u Nemačku na takmičenje, pretrčao 60 metara i bio drugi. E tako je sve počelo. Od kad zna za sebe, pripada atletici. Mihajl Dudaš, atletičar, višebojec, naš i vaš gost danas. Vlasnik je državnih rekorda u sedmoboju i desetoboju. Jedan od najperspektivnijih mladih atletičara u Srbiji, Mihajl Dudaš, rođen je 1989. godine. Ljubav prema sportu nasledio je od oca, bivšeg rukometaša, i majke, nekadašnje atletičarke. Međutim, presudnu ulogu u odluci da se bavi kraljicom sportova imao je njegov stariji brat. Iako mu je desetoboj omiljena disciplina, do najzahtevnijeg nadmetanja je došao postepeno. Prvo je počeo da trči na 400 metara, potom da skače u dalj, bacao je koplje, pa kada je se objedinio, došao je do sporta koji mu je doneo uspeh. Učestvovao je na olimpijskim igrama u Londonu i Riju. Proglašavan je za najboljeg mladog atletičara Balkana i za najboljeg atletičara Srbije. Bavi se i fotografijom. Ovaj talentovani novosadski supermen ističe da nema idola, već da veruje u sebe i svoje mogućnosti. Mihajl Dudaš, atletičar, čast je imati vas u studiju. Dobar dan, dobrodošli. Bolje vas našao. Spremiti se za ovaj razgovor bilo je kao spremati se za višeboj, pa ćemo vidjeti kako ćemo završiti. Šalim se, naravno. Mihajl, zašto kažete da je atletika najfair sport? Pa dobro, prosto zato što je najegzaktniji sport, mislim, kao i plivanje i svi sportovi koji se mere, da li štopericom, da li u daljinu ili kod nas u nekom slučaju u visinu. Najfair sport je prosto zato što koliko treniraš, toliko napreduješ i to rezultat uvek govori i pokazuje. I onda u jednom nekom određenom smeru to sve ide tako kako ide i prosto nema niko da te gura, da te progura, da imaš menadžera koji će da napravi od tebe zvezdu i ostalo, ako to zaista nisi. Tako da, to je razlog zašto je, mislim, da je najfair. Da je najfair sport. Omiljena disciplina, kao što smo čuli u ovom kratkom predstavljanju, vas vam je desetoboj. I da li je istina da je desetoboj zaista gladijatorsko takmičenje? Pa dobro, desetoboj jeste izuzetno težak za trening. Iz više aspekata nekih, kompleksan je, tehnički zahtevan, fizički zahtevan, psihički zahtevan i ono što je interesantno kod desetoboja jeste što uvek postoji šansa da se nešto loše desi. Mislim, neko ima jednu disciplinu, pa ajde ima jednu šansu da se nešto loše desi. Ja imam 10 i mi imamo 10. Tako da, zaista je težak, ali ono nešto što je divno kod desetoboja jeste baš ta sama kompleksnost. Nije monotono, trenira se svaka disciplina, jer 3-4 discipline dnevno različitih. Mislim, i nekako to ima tu svoj čar. Sada ste rekli, dakle, postoji 10 situacija gde može nešto loše da se desi, ali i sa druge strane isto tako i 10 situacija gde može da se popravi ukoliko se nešto loše desi. Apsolutno. Mislim da se to oboje generalno se započinje prvom disciplinom, završava i poslednjom, ali kako god da prođe disciplina koju radim u tom momentu, takmičim u tom momentu, sledeća je sledeća, prošla se završava, ne razmišlja se o njoj.
Tako da, da, uvek ima šanse da se popravi i to se uglavnom dešava na takmičenju i to nekako imate neke uspone, padove, motivacije ide gore, dole i na kraju to bude stvarno jedan onako miks osjećanja koji svi dobro pamtimo. Za višebojce zaista važi to pravilo da oni moraju da budu posebno spremni. Da je to poseban, po znacima navoda, soj ljudi. Kada je reč o fizičkoj spremi, o predispozicijama i sl. Vi morate biti vrhunski spremni. Malo pre ste rekli, dakle, nemate samo jednu disciplinu koju treba da vežbate. Neko, na primjer, baca koplje i ceo svoj život i sve svoje treninge posvećuje samo tome. A vi ipak morate da trenirate nekoliko disciplina gde je potrebna fizička sprema različita za svaku od njih. Kako se to postiže, Mihajlo? Pa dobro, mislim, generalno svaki sport uglavnom ljudi počinju veoma mladi. Mislim, isto tako i ja sam počeo da treniram atletiku sa 7 godina, tačnije. Čak mogu da kažem i pre, s obzirom da je moj brat Ivan, koji je stariji od mene 6 godina, trenirao uveliko već atletiku. I ja sam dolazio na stadion, trčkarao i gledao kako on to radi. Tako da faktički to i jeste jedan vid treninga. Iz godine u godinu, kako godine prolaze, iskustvo se neko gradi, dolazimo u situaciju, pogotovo mi višebojci, da učimo discipline. Mislim, svako generalno u atletici kreće sa više bojem. Zašto govorim? Kreće sa više discipline da se pronađe u nekom. Tako. Isto tako sam i ja. Prvo sam skakao u dalj, pa sam trčao 400 metara, pa sam trčao sprint. I u nekim momentima je za tim trebalo da se skače vis, recimo, da se baca koplje. I na kraju, 2004. ili 2005. godine, sam sa svojim trenerom odlučio da ajde da počnemo da se baziramo samo na jednu disciplinu, a to su 10. I da probamo da uradimo jedan višeboj. Posle 6 meseci treninga i prvog višeboja koji sam uradio u Novom Sadu, osmoboja, to je za tu kategoriju za mlađe juniore, napravili smo normu za svetsko prvenstvo. I to je nekako bio znak da ja treba da idem u tom smeru, da treba nastavim u tom smeru, da gradim sebe kao atletičara, da budem kao desetobojac. Koliko vi dnevno trenirate pred neko takmičenje? Zavisi. Nekada sat vremena, nekada 7. Kad je pripremni period, kada je period gde treba puno se trenira i obim se radi, znaju trenizi da budu 2 puta po 3, 3,5 sata, znači malta ne puno radno vreme. Ali nije, čak nekad je nezahvalno zato što nemamo mi vremena da i posle treninga idemo negde, da između treninga idemo negde. Rano ujutru mora da se ustaje. Prosto to je nekako onako ceo dan posao. A nekada pretakmičenje bude nekako onako malo opuštenije, s obzirom da organizam treba se odmori, pretakmičenje se prekompenzuje i onda radimo recimo sat i po dva, trening i to je dovoljno. Kažite mi, kada se pripremate i kada je reč na primjer o višeboju, naravno da vi jeste i specijalista, rekli ste jednom da najbolji višebojci su u stvari najbolji sportisti nezvanično. Pa dobro, nekako im desetobojci imaju tu titulu. Mislim, olimpijski pobjednik u desetoboju nezvanično je najbolji sportista sveta. Čak smatram da je 2016. godine, kada je pobedio Ashton Eaton, baš desetobojac, trebao biti proglašen za najboljeg desetobojca, najboljeg sportista sveta. Ali da, mislim, postoji razlog zašto je to tako. Izuzetno je teško, 2 dana, 10 disciplina, spremanje za to, pripreme za to su takve kakve jesu. I stvarno mislim da nezvanično zaslužujemo tu titulu. Što je važno u višeboju? Pa važno je, mislim, generalno kao i sve u životu. Svaki posao može da se uporedi sa desetobojem. Ko više radi, bit će bolji. Ko bolje radi, bit će bolji. Ko je više usmeren na to što radi, ima više strasti, motivacije, inspiracije. Sve to je izuzetno potrebno u svakom sportu, u svakom aspektu života, u svakom poslovnom aspektu života. Mislim, generalno, moja karijera je slična kao karijera drugih ljudi. Svi mi nekako želimo da napredujemo u tome što radimo, da budemo što bolji, što jači, što uspešniji. Isto tako i da se toboju. Kao što sam rekao, strast, motivacija, inspiracija, rad, upornost. Mislim, nekako milion nekih faktora koji trebaju da se potrefe da se jednog dana nađemo na olimpijskim igrama. No, kao što se naravno Mihajlo našao, o tome ćemo kasnije. A koja disciplina vama najbolje leže? Vi ste jednom rekli, nema najteže, sve su discipline najlakše. Koliko takav pristup vama pomaže da na kraju zaista prihvatite svaku disciplinu na najbolji mogući način i iznesete je do kraja? Pa dobro,
mogao bi da kažem dva aspekta postoje. Svaka disciplina je najteža, ne postoji najlakša i svaka disciplina je najlakša, ne postoji najteža. Mislim, generalno pogled na svaku disciplinu treba da bude da je laka. A to treba na takmičenje da bude. Pogled na disciplinu kada je na treningu mora da bude da je teška, jer je kompleksna, jer treba puno da se radi. Uvek odgovorim na to pitanje već godinama, kao da me pitate koja mi je omiljena disciplina. Kao da me pitate o 10 dece koje mi je omiljeno dete. Ne postoji. Mislim, moram da pristupim svakoj disciplini sa ono, najviše ljubavi i najviše posvećenosti i da onda tek na taj način očekujem povratnu informaciju kroz dobre rezultate. A zašto se za prepone i motku kažu da su ruski rulet za više bojice? Zato što i jesu. Mislim, na skoku motkom pogotovo je ruski rulet zato što čovjek stvarno može da pogine. A na preponama sam za malo poginuo. Ajde, da. To nije baš do te mere riskantno. Ali eto, mislim, mene je sa svetskog prvenstva u Londonu omelo to što sam pao na preponama i na taj način se povredio, a recimo na takmičenju u Barceloni 2010. godine sam upao u kutiju na skoku motkom i na taj način morao da odustanem od takmičenja. Tako da dešava se, mislim, generalno, zašto su još riskantne? Prepone se rade drugi dan ujutru, prva disciplina. Tad je telo najumornije, tad je telo najnespremnije, nije se još probudilo. Generalno su ogromne šanse da se nešto desi. A motka, skok motkom, ja ne znam stvarno ko je to smišljao. Zašto nije stavio skok motku prvu disciplinu ili tako da se više završi s time, da se prođe i nastavlja dalje. Ipak je to osma disciplina, posle 7, onako, kažem, tu uglavnom otpadne 20% desetobojca. Minimum. I tu se čeka. Znači, tu se čeka. Motka prođe, koplje je lagano i onda 1500 se, kao što bi mi u atletici rekli, maša. Eto, možda ste sada nesvesno i otkrili da vam baš skok motkom nije omiljena disciplina. Pa jeste, kako nije, mislim. Eto, to je pokazalo Evropsko prvenstvo. Pokazalo Evropsko prvenstvo, jeste, da. Rekli ste da je nezaboravno kada je reč o skoku motkom. Malo pre ste pomenuli i tu preponu i povredu i ona vas je u stvari omela da nastavite dalje kada je reč o takmičanju, ali ne o toj trci. Dakle, kada ste pali, vi ste nekako nastavili dalje. Šta čoveka motiviše? Šta mi je tada prolazilo kroz glavu? Toliko priprema, došli ste tu gde jeste, trčite i na kraju jedna prepona vam se baš prepreči. Da, pa mislim, ajde, ne želim da patetišem i dramatišem, ali... Ne, to je prosta situacija koja može da zadesi svakog sportistu, zato je spominjem. Moj nekako život, aj sportski život i ostalo je malo drugačiji od ostalih. Ja treniram desetoboj, nema desetobojaca u Srbiji, nemam s kime da podelim svoj trening i ostalo. Dosta vremena provodim sam, dosta vremena provodim bez nekog tima, odlazići na neka mesta, prvo sam, pa onda dolazim moj trener, koje je dosta, puno stvari trebaju da se poklope da bi ja bio spreman i da bi bio pripremljen kao što sam bio na svetskom prvenstvu. Nikad u životu nisam bio spreman kao što sam bio tamo. Nažalost, desilo se to što se desilo. Postoje možda i neki razlozi onako u nekoj pozadini zašto ja smatram da se to desilo, ali kažem, neću da dramatišem i neću da patetišem i prosto dižemo glavu, idemo dalje i nastavljamo dalje. Mislim, postoji neki rezultat i neke medalje koje su u mojoj sportskoj karijeri već osvojene, postoje neke koje će se osvojiti. Mislim, ne postoji vremena za sad nekom tugom ili patnjom. Desilo se, pao sam, povredio sam se, idemo dalje. To je prosto normalno. Nažalost, vas jesu pratili ti pehovi i povrede i operacije Ahilove pete gde se šalili sa majkom, kako? Da. U reku vas je umočilo, ostale samo ta Ahilova peta koju ste na kraju ipak operisali. Vi ste godinu i po dana ste bili van, je li tako, da kažemo, terena i treniranja i takmičenja i onda ste otišli na Evropsko prvenstvo u Amsterdam i doneli ste medalju. Da, to je nekako, ja smatram da je to priča za knjigu. Možda jednog dana. To je bio izuzetno težak period za mene. Prosto nekako sam imao kontinuitet od 2007. godine gde sam se prvi put takmičio na nekoj svetskoj sceni. Ajde, to bilo Evropsko prvenstvo juniorsko gde sam završio 15. godine dana. Nakon toga na svetskom prvenstvu u Bidgošću uzao sam bronzanu medalju i sve je išlo nekako uzlazno. 2009. sam uzao bronzu na Evropskom, mlađi seniorskom, 2011. ponovo bronzu, 2013. bronzu u Göteborgu, bio sam četvrti, dve, ne, i sve je nekako išlo, nazovimo glatko, nema što glatko da se to boji, da se kaže glatko, ide sad, mislim, ajde. Ali 2014. godine se zadesi moment gde ja ne mogu da potrčam. I u konsultaciji sa svojim
medicinskim timom, dođemo do zaključka da je najbolje da se uradi operacije, koju sam znao da 70-80% sportista ne vrati se posle toga. Da? I celu 2015. sam trenirao najbolje što sam mogao, odradili smo potpuno dobar sistem treninga, sve je bilo kako treba, nego prosto rezultat nije došao. I sad onako godinu i po dana svega toga već znam da postoji mogućnost da neće uspeti da se vratim u taj neki kolosek sa dobrom formom. I kažem sebi, ok, 2016. godina, dam sebi još godinu dana šanse da vidimo kako će da bude. Pokupim se u Afriku, odem na 3 meseca, povedem ceo tim sa sobom, odradio sam super treninge, to je pokazao i 7. boj dvorani tada u Beogradu da sam napravio 6000 bodova. I prosto nekako sam dobio taj vetar u leđa i kažem, nekako sam ja verovao u tu medalju od momenta kad sam se pokupio i otišao u Afriku. Prosto ta odluka moja da ja sad sklanjam sve sa strane, gde sam zaista imao podršku svoje porodice, moje devojke Sanje, mislim, koja je stvarno fantastična, čak i ona došla u Afriku. Mislim, to je bilo nešto što nikad nećemo zaboraviti. Mislim, stvarno je bilo sjajno. I to je neko, kažem, dalo vetar u leđa, nastavili smo sa pripremama za leto, došlo je Evropsko prvenstvo u Amsterdamu i došla je i ta medalja. Najteže da se to boji ikad u životu. Mislim, prosto, ne znam kako bi ikome objasnio, od prve discipline do poslednje nam je bilo sve otežano. Od vremena do organizacije, do nekako mog fizičkog osjećaja, bio sam nešto preumoran, nisam mogao da se pomerim. I posle 400 metara, posle pete discipline prvog dana, sam kolabirao, sat vremena nisam mogao da dođem sebi, nisam ni znao šta će da bude. Pa onda bacanje koplja, pa kidanje lakta. Mislim, prosto onako neka, baš tako kao što ste rekli u početku, gladijatorska priča. Tu nije bilo ništa tehnički, ništa nije bilo polako, lagano, na nekako da to ide samo od sebe. Sve je bilo kao kroz zid, kao kroz trenje. Ali ste došli do medalje. Pa dobro, to je bio krajnji cilj. Zašto imate običaj da kažete da ste vi projekat Srbije? Pa zato što jesam, prosto od kažem, nekog momenta kada sam pokazao talenat i da sam materijal za desetoboj, za višeboj, od tada sam ušao u sistem Atletskog saveza Srbije, što je pod sistemom Ministarstva, Olimpijskog komiteta i same Srbije, i prosto dobijam taj vetar i tu podršku, dobijam vetar u leđe, dobijam podršku od samog momenta kada je to tako bilo. Nisam ja sam uspeo da obezbedim medalje. Uspeh je, naravno, pored toga imam vrhunskog trenera Feđu Kamasija koji je sa mnom od samog početka. Mislim, to je moj trener, mentor, brat, prijatelj, apsolutno sve. Tu je Dragana Golik, moj fizioterapeut, tu je dr. Đurović. Mislim, prosto, ceo tim oko mene je takav kakav jeste i učinio me pogodnim da to ide ka takvim uspesima. I da osvajate medalje i, naravno, čuli smo i u najavi da ste vi naš državni rekorder. Posle 21 godinu ste vi oborili taj rekord, kasnije ste pomerali sam svoje rekorde, obarali ka dalje. Šta za jednog sportistu, to obično pitam osobe koje su sportisti, znači učešće na olimpijskim igrama? Pa, učešće na olimpijskim igrama, samo odlazak na olimpijske igre, mislim, to prosto ljudi trebaju da shvate, svi koji gledaju sport. Od bilo koji sport, ne samo atletika, možda bude tenis, možda bude fudbal, košarka, možda bude bilo koji pojedinačni ili kolektivni sport. Odlazak na olimpijske igre je vrhunac. Šta se dešava na olimpijskim igrama, to je već nešto drugo. Mislim, ja pokušavam da objasnim, čak sam svom frizeru objasnio jednom, onako baš dosta sam karikirao. Kad me pitao, pa kako to kad si otišao na takmičenje nisi bio prvi, drugi, treći? Pa sam ja njemu rekao, okej, ajde sad ovako da se ti ja dogovorim. Imaš sve frizere na svetu. Dobro. E sad, od svih tih frizera da budeš u top 5000. Uf, kaže on ti, jao, to bi meni bilo super. A da od tih top 5000 budeš u 500. Uf, kaže on, bilo bi to dosta para. Od tih 500 da budeš u 50 koji se kvalifikuje na takmičenje. Kaže on, pa dobro, ja bi vozio, ne znam, ajde šta je rekao, nije ni bitno. I ja kažem, od tih 50 na samom takmičenju da budeš u top 3, top 5, top 10. Jel sad shvataš otprilike veličinu i težinu samih olimpijskih igara, a na olimpijske igre se kvalifikuje
u desetoboju recimo 20-30 ljudi, u svakoj disciplini u atletici 20-30 ljudi. Nije ni baš 50-100 kao u maratonu, bestu i tako dalje. Mislim, odlazak na olimpijskim igre je sama pobjeda. Sve što se desi na olimpijskim igrama, još više, to je čudo. Eto, ja to mogu tako da kažem. Prve olimpijske igre u Londonu, vi jeste okončali pehom, glavobolja je bila nesnosna, probudili ste se u bolnici bukvalno zbog glavobolje koju ste imali, ali to vas nije obeshrabrilo. Vi ste nekako iz svog tog iskustva koje ste imali kao da ste izašli jači i posle toga dolazi čuveni Göteborg, je li tako? Da. I takmičenje i opet medalja, ali ono što je meni interesantno, to je kada razgovaramo sa sportistima, obično ih pitamo kako vi se fokusirate na sebe, kako vam to uspeva, imate svoju strategiju i slično. Međutim, ovdje se desilo nešto meni zanimljivo, to je savjet Gorana Nave. Kada ste ušli u prostoriju, on vas je nešto posavjetovao i u tom trenutku niste gledali samo svoju strategiju, nego strategiju i onih oko vas. O čemu je reč? Da, Goran Nava je jedan fantastičan momak. Ja njega jako volim, on onako sa tim njegovim italijansko-srpskim jezikom, kada mi je dao savjet, nije u prostoriji, nego smo mi bili cimeri. Cimeri, da, bravo, izvinjam se, u sobi, da. Cimeri smo bili u sobi i to takmičenje u Göteborgu je, za razliku od onog u Amsterdamu recimo, išlo veoma glatko. Nekako sam se osjećao spreman, osjećao sam se energetski pun, znao sam da je to to. Od discipline u disciplinu je išlo sjajno kako treba, do motke. U skoku motkom sam napravio peh od 20-30 cm i to me je spustilo na poziciju gdje sam s Adamom Sebastijanom Helseletom Čehom, kojim, ja mislim, na svakom takmičenju moram da se borim za treće, drugo, četvrto mesto. To je fascinantno. 3-4 takmičenja velika. Evropsko prvenstvo u Göteborgu, Evropsko prvenstvo u Beogradu, Amsterdam. Nas dvojica stalno trčimo tih 1500-1000 metara, ono kao da nam je posljednje. Elem. Goran Nava, pred 1000 metara u sobi, s obzirom da smo imali sat vremena ili sat i po vremena odmora, a stadion je bio odmah pored sobe, Goran Nava dođe i kaže, slušaj, dudaš ovako. Mišljam, ako neko šiška, dudaš ovako. Moja taktika na 1000 metara je sledeća. Kreneš 3 kruga, ne razmišljaš. Kaže, isključi moment razmišljenja. Pa je rekao, ajde dobro, ajde rasad. Isključi moment razmišljenja u trci gdje ja treba da se borim za bronzanu medalju, gdje treba da pazim Rusa, da me ne pređe, da Čeha, da bude iza mene 20 metara i tako da je. Kaže, 3 kruga, nemoj da razmišljaš. Pa je rekao, ajde dobro, valjda zna. A on je najnamazaniji trkač koji postoji na celom svetu. Mislim, stvarno je tako. Onda kada prođeš 3 kruga, onda ti je ostalo još 2. Pa je rekao, ajde dobro, što je sad dobro? I onda kada prođeš još 50 metara, uđeš u ta dva posljednja kruga, kaže, znaš u čemu onda počne da razmišljaš? I rekao, u čemu? Da to nisu 2, to je 1 krug. Rekao, dobro, a u dvorani je 200 metara krug, napolje je 400. Jest. Faktički i jeste upravo. Imaš još manje od jednog kruga. Samo kako psihološki to postaviš, da. I tako sam i uradio. Kaže, kada uđeš u ritam, prva 3 kruga nećeš razmišljati, ići ćeš ritam koji si ti već uveliko uvežbao. Ok, ja sam tako i uradio. Krenula je trka, jedan Rus pored mene je hteo da me zablokira, ja sam malo laktom to odradio kako treba, ušao u trku i držao tempo. Oni su me zatvorili, izašao sam posle toga i na 2 kruga pred cilj. Samo sam počeo da razmišljam, sad je ovo kraj. Nije ovo još 2 kruga, ovo je 1. I kako sam krajičkom oka samo video Feđu Kamasija, svog trenera, ne znam, on je bio pod temperaturom, 40 temperatura imao, video sam ga ovako krajičkom oka, on je samo pokazao ovako. Evo sad sam se naježio i ja sam pun sprint upalio do kraja i uspio sam Adama da pobedim za 3 boda, što je u 6100 bodova izuzetno malo razlika, da? I tako sam uzao bronzanu medalju i eto, pod nekom direktivom Gorana Nave i nekim pokretom Feđe Kamasija, došli do medalje. Uspeli smo da uzmemo medalje. Ostalo mi je još bukvalno minut vremena do kraja razgovora, a htjela sam da vas pitam još mnogo toga. Evo, šta je nova godina je počela, šta je vama želja i šta vam je plan za dalje? Da li možemo da stignemo makar i uz to koplje i uz to u motku do Tokija? Sigurno. S obzirom da su olimpijske igre za mene onako 2 peha, nažalost, nisam završio ni London, ni Rio. Ni Rio, zbog lakta Rio. Tokija će da bude nešto potpuno kontra od toga. I ko su niždale? Kakve to niždale šetaju po parkovima u Novom Sadu? Pa ne znam, šta su niždale uopšte? A šta je, vaši drugari, sećate se te anegdote kada su pričali za... Da, davno je to bilo, da, niždale. Sad mogu da se setim, da. Kažite nam, ko je to Mihajl Dudaš? Pa, ja sam vaš čovjek koji se bavi nekom disciplinom koja je teška, zahtevna i koji
apsolutno svaki put da sve od sebe, ne samo zbog sebe, već zbog svih ljudi u Srbiji. I koji će u buduće svoje znanje preneti klincima, tako reče pre razgovor. Apsolutno. Hvala što ste govorili za tako staje stvari. Hvala i vama. 2018. godina je počela veoma zanimljivo kada je reč o kućnim televizorima, ponajviše zahvaljujući najnovijem modelu kompanije LG Electronics. Da pogledamo današnje e-stvari. Ne tako davno, LG Electronics je svojim bendabilnim televizorima pobrao velike simpatije kod korisnika. Reč je o ultratankim kućnim uređajima koji se savijaju poput lista papira, potpuno autonomno u zavisnosti od toga šta se emituje na ekranu. Ivice ekrana se pomeraju u dovoljnoj meri da gledaoci steknu bolje, višedimenzionalno iskustvo gledanja, a istovremeno se postiže i jasniji kontrast inače ogromnog broja boja koje su na raspolaganju. Nakon lansiranja ovog TV koncepta na tržište, svetska javnost je čekala naredni potez LG-a po pitanju ove ili slične tehnologije, a nakon nedavno okončanog CES sajma u Las Vegasu, može se reći da se čekanje u potpunosti isplatilo. Najnoviji koncept nosi naziv Rollable TV i predstavlja viziju uređaja koji bi već u skorijoj budućnosti mogao da se nađe u većini domova ljudi, a razloga za to je zaista puno. Počevši od performansi uređaja koje su na veoma visokom nivou, pa do uštede u kućnom prostoru za kojim se sve više teži i protekcije ekrana koji se pojavljuje po želji i to u različitim dimenzijama. Prototip televizora je dijagonale 65 inča sa naznakom da su trenutno u izradi modeli većih dimenzija i koje ćemo po svoj prilici moći da vidimo na Mobile World Kongresu u Barceloni krajem februara. Rad uređaja baziran je na OLED tehnologiji, što podrazumeva Ultra HD 4K rezoluciju slike. Vodeći ljudi kompanije LG Electronics ističu da se prednosti korišćenja ovakvog televizora odnose na znatno lakši transport, fleksibilnost i do sada neviđeno korisničko iskustvo tokom gledanja, jer ipak se radi o emitovanju slike putem ekrana tankog poput platna. Ovakav pristup kućnim uređajima koji se pojavljuju i nestaju po komandi do sada je mogao biti viđen u filmovima naučne fantastike i njihovo lansiranje na svetsko tržište je i definitivno potvrda da živimo u dobu neverovatnih tehnoloških dostignuća. Više detalja o softverskim performansama, povezivanju sa drugim uređajima i tehnologijama kojima je Rollable TV kompanije LG Electronics opremljen u nekom od narednih priloga. Mi vas pozivamo da nam pišete adrese tako stoje stvari @rts.rs. Možete nas komentarisati na Twitteru, koristite hashtag tako stoje stvari. 11. sati, da vidimo šta nas očekuje do 12. Zašto postoji strah od vezivanja? Koje probleme to može da izazove i postoji li pomoć? O tome u Fokus grupi. Kako iz sna proterati noćne more? Kada će proizvođači istočne Srbije moći da apliciraju za žig Balkanica Superior? Spremamo i zdravu užinu bez glutena i to uz zvuke iz Metropolitana. Usluge u turizmu, proizvodi od tekstila i kože, hrana i piće sa područja istočne Srbije mogli bi uskoro da se pojave na tržištu sa jedinstvenom oznakom kvaliteta Balkanica Superior. Na tome uveliko radi RARIS, regionalna agencija za razvoj istočne Srbije. Vanja, dokle se stiglo sa tim poslom i kada će proizvođači moći da apliciraju za žig Balkanica Superior? Vrlo brzo će se to dogoditi. Kako najavljuju u RARIS-u, za otprilike mesec dana, svi zainteresovani proizvođači, naravno koji budu ispunili
jedan sistem kvaliteta, moći će da konkurišu za ovaj žig Balkanica Superior, kojim će se pojavljivati zajednički na tržištu. Smatraju da će to biti i lakši i sigurniji put do kupaca. Lokalni proizvodi sa područja istočne Srbije, određenog kvaliteta, mogli bi uskoro da nose ovaj logo. Na konkurs se javilo preko 200 kreatora, a prihvaćena je ideja Artura Felicijana iz Ljubljane. Moglo da prepozna kvalitet proizvoda od tekstila i kože, hranu i pića, ali i turističku ponudu sa ovakvim znakom. Mi smo podneli zahtev Zavodu za zaštitu intelektualne svojine za pravnu zaštitu žiga i on će biti registrovan kao žig garancije, a s obzirom da samom predajom tog zahteva mi već stičemo pravo da ga koristimo, sledeći naredni korak će biti zvanično raspisivanje konkursa, odnosno poziv preduzetnicima i privrednim društvima da apliciraju i ukoliko ispunjavaju uslove, da vrlo brzo mi potpišemo i prve ugovore o dodeli i korišćenju žiga Balkanica Superior. Konkurs za proizvođače očekuje se za 30 dana. Tada će moći da apliciraju, ukoliko imaju interesa, da njihov proizvod ponese žig Istočne Srbije kao garant kvaliteta. Tako će Stara planina, Felix Romulijana, miročki sir, krivovirski sir, vino iz Rajca, ali i iz okoline Knjaževca, i da ne nabrajamo dalje proizvode koji su izuzetno kvaliteta i koji naravno imaju geografsko poreklo Istočna Srbija, moći da se pojave na tržištu sa ovim jedinstvenim žigom kvaliteta. Do tada mi ćemo sačekati i naravno izvestiti naše gledaoce onog trenutka kada se to bude dogodilo, na radost proizvođača, ali nadamo se i kupaca. Zima je danas izgleda rešila da pokaže svoje znanje ovde u Zaječaru, pa bi to bilo sve za ovo uključenje. Sanja? Hvala, hvala mnogo, veliki pozdrav za dopisništvo. A Ksenija Stevanović, pomoćnik glavnog i odgovornog urednika za program na trećem programu Radio Beograda, je moja gošća, odnosno domaća. Dobar dan, dobro nam došla. Najavljujemo 4 radijska prenosa za narednih 5 dana. Da. Čime počinjemo? Počinjemo sa Studijom 6, emisijom Studio 6, koju znači krećemo u novu sezonu u digitalnom obnovljenom Studiju 6, znači sa promenjenim stolom i tako dalje. Ona nam je prva emisija u tom kontekstu i nastupit će jedan naš mlad džez trio, Šime trio plus 2, dakle bit će ih ukupno petorica, ali to je verovatno naš najperspektivniji džez band, trenutno izuzetno puno sviraju, predvodi ih Luka Ignjatović, saksofonista, tu su još i Predrag Milutinović, bubnjevi, Boris Šinović, kontrabas, to je taj kor trio, a dvojica su još saksofonista Rasko Bradović i pijanista Sava Miletić i to počinje u 9, kao i sve naše emisije Studio 6 i vrlo se radujemo. Znači, to je sutra, 24. januara, a potom već u četvrtak idemo u Kolarac. Mislim da su gledajoci videli ovaj najavu na samom kao reklamu. Dakle, prenosimo direktan prenos Simfonijskog orkestra Radio Televizije Srbije iz ciklusa premijere. To je vrlo važno zato što će biti premijera kompozicije Vladimira Trmčića, 13. zvezdani cvet Kasiopeje i Weberov koncert za klarinet i Beethoven 7. simfonija, ali ja bih se ipak fokusirala na ovu kompoziciju Vladimira Trmčića, zato što je on isto je mladi autor, vrlo perspektivan i ovo je njegova prva simfonijsko delo koje se izvodi, a to je neki, da kažem, mi kao RTS prosto treba da podržavamo pre svega savremeno stvaralaštvo i u ovom smislu ovaj ciklus premijere je zato i napravljen u okviru sezone našeg simfonijskog orkestra. Kada je to? To je znači od 8 sati u četvrtak 25. januara. Već sledeći dan odlazimo u Minhen na veliku opersku turu i tu ćemo se zadržati u 2 navrata, znači u petak i u nedelju. Prvo ćemo prenositi u petak koncert Bavarskog državnog simfonijskog orkestra pod upravom Simona Rettla, dakle jednog od najvećih dirigenata današnjice,
i tu će na programu biti Šumanova Rajnska simfonija, a posle veliko delo Gustava Malera Pesma u zemlji, u kojoj će pevati i Magdalena Kožena, inače supruga Simona Rattla, i tenor Stuart Skelton. Tu se ono, prosto radujemo toj izuzetnom izvođenju, pre svega Bavarski državni simfonijski orkestar je jedan od najboljih orkestara trenutno na svetu. A ostajemo u Minhenu i u nedelju, odakle iz Prinz Regent teatra iz Minhena prenosimo sada simfonijski orkestar Bavarskog radija, koji je isto jako dobar. I oni će izvesti pod upravom Ervea Nikea operu premijerno. Znači, ovo je sad jedna vrlo ekskluzivna stvar koja se zove Zamorin danak, i to je poslednja Gunova opera, čime se na određeni način obeležava 200 godina od rođenja ovog francuskog kompozitora. I ova opera gotovo nikad nije bila izvođena u savremenoj epohi, znači posle premijera 1881. u Parizu. Tako da, eto, to je način da i naša publika čuje tu jednu, da kažem, gotovo zaboravljenu operu, a i da obeležimo Gunov 200. Jubilej. Sve si lepo rekla. Nema više ni jedno pitanje. Samo da podesim skalu i da slušam. Dakle, od sutra kreće, na tako, 9 časova sa Studijom 6, zatim simfonijski, a onda se selimo u Minhen i slušamo operu. Pa možda je najbolji način da ovaj razgovor završimo baš operom. Može, može. Hvala mnogo. Svako od nas je bar ponekad imao noćne more, a neki su čak morali da potraže i stručnu pomoć. Evo kako se naša koleginica iz emisije Studio znanja izborila sa svojom noćnom morom. Često imam jednu te istu noćnu moru. Sanjam kako me neko juri, ne vidim u lice i ja trčim i pokušavam da ubrzam, ali ne mogu. Telo me ne sluša, noge su mi kao od olova i taman kada me stigne, ja se probudim. Naši snovi su često odraz, ono što kažemo, našeg unutrašnjeg deteta. Tako da su to situacije kad vas proganja neka zla osoba ili neka viša sila, i kada vi bežite. I sad kada se ljudi bude, onda kada ne mogu da pobegnu. U stvari, to buđenje ih spašava od nastavka tog filma koji gledaju tokom noći. I to buđenje je praćeno vrlo intenzivnom emocijom. To može biti strah, može biti užas, panika, mogu biti tužni. Međutim, ti ljudi kada se probude su vrlo budni. Znači, adrenalin ih je totalno razbudio. Sadržaj noćnih mora varira od osobe do osobe, ali neke se javljaju relativno često kod većine ljudi. Takve su, na primjer, noćne more u kojima sanjamo da nas neko juri, da bežimo, da ne možemo da pobegnemo, da padamo, da idemo na ispit nespremni, da nam ispadaju zubi, da generalno ne možemo da se izborimo sa nekim problemom. Noćne more same po sebi nisu znak neke patologije, ali ako se često ponavljaju, onda mogu biti problem, i u savremenoj psihijatrijskoj klasifikaciji postoji taj poremećaj noćnih mora. To praktično utiče na njihov život.
Noćne more se skoro isključivo javljaju tokom REM faze spavanja. REM faza spavanja podrazumeva jedan period tokom spavanja kada su prisutni vrlo brzi pokreti očnih jabučica, potudita skraćenica na engleskom. I oni se javljaju u stvari najčešće tokom druge polovine spavanja, zato što kako noć odmiče, REM faze traju duže i tada su zapravo u jutarnjim satima najčešće noćne more. Mi se ne možemo pomerati niti spuštiti različite glasove tokom tih noćnih mora. Ukoliko znamo za onaj primer tipičan iz filmova kada osoba spava, sanja noćnu moru i vrišti, to će se desiti tik pred buđenjem. Postoji jedno pleme, znači Senoj se zove, gde deca nemaju te noćne more, zato što čim se pojave, onda im roditelji savjetuju, recimo, juri me tigar i samo što mi nije rastrgao, ja sam se probudio, onda oni kažu vrati se u san i oseti kako ti rasteš do 10 metara i kako je tigar kao neka mala mačkica i onda ga ti uzmeš i baciš tamo daleko. I na taj način deca kad se vrati u san prevaziđu tu strašnu situaciju i to se odražava i na njihov pozitivan lični razvoj. Večera se u Beogradskom ICT hubu održava panel Ćiribusters 3.0. Razgovaraće se o tome kako se slažu ćiriličko pismo, internet, odnosno računari. Tim povodom je naš gost Predrag Milićević, šef sektora za marketing i komunikacije registra nacionalnog internet domena Srbije. Dobar dan, dobro nam došli, Predrag. Dobar dan. Evo, da vas na početku pitam, kada se srpska ćirilica prvi put pojavila na internetu? Srpska ćirilica se pojavila na internetu 11. s tim što je Srb done mogao da se registruje prvi put 27. januara 12. što znači evo sad 6 godina od kako je na internetu. Koliko je bilo teško prilagoditi softver ćirilici? Na koji konkretno softver mislite, ima ih raznih? Računarski. Računarski? Pa bilo je problema na samom početku ako se dovoljno vratimo u rekvrc neki. Recimo, 1993. su doneti standardi za ćirilično kodnu tabelu i ćiriličnu tastaturu. Pre toga je svako pravio tu ćirilicu kako je mislio da je najizgodnije, s tim što se nije baš mnogo ni koristila na računarima, onako najiskrenije. A ako pričamo sad, recimo, o današnjici, praktično više nemamo nikakvih tehničkih poteškoća da koristimo ćirilicu na bilo kom uređaju, od mobilnog telefona do računara, na bilo čega, prosto svi softveri podržavaju i nikakav tehnološki problem ne postoji da se ćirilica koristi. E sad, što se ne koristi, postoji neki drugi problemi, nisu tehnološke prirode. Nisu tehnološke prirode. Bilo je dosta zaista fontova sa ruskom ćirilicom kada o tome govorimo, a situacija sa srpskom sasvim već odgovara na ovo pitanje, dakle sada bolje, samo je pitanje zašto se ne koristi. Pa ima, ajde kažemo, uslovno rečeno nekih problema sa ćirilicom, ne samo na internetu, nego i van interneta, zato što je jednostavno Rusa ima nešto malo više nego nas i malo su jači uopšte na globalnom tržištu. Tako da uglavnom ćirilice podržavaju njihov standard, a ne naš. A razlika je recimo minimalna, ali postoji u kurzivu, odnosno u italiku, postoje 4 slova koje se različito pišu. I ako pogledate uglavnom ćirilice u kurzivu koje se koriste danas kod nas, imaju to neko pogrešno, tako kažem, D, G, T i P. E sad, lepo bi bilo da možemo koristiti naše ćirilice sa našim standardom i o tome će biti reči i danas na ovom skupu. Da, večeras u 17:30, napomenut ćemo o čemu će se tu još govoriti. Mi često imamo potrebu, posebno mi novinari, mogu tako da kažem, da tekst sa latinice prebacimo na ćirilicu i obrnuto. I to se zove transliteracija. Da li je to komplikovano? Nama to izgleda lako, pritisnemo dugme i mi dobijemo šta smo hteli. Pa da, nama korisnicima u principu jako lako pritisnemo dugme i dobijemo šta smo hteli. E sad, treba neko da napravi taj neki softver koji reaguje na to dugme koje mi pritisnemo. I o tome će opet danas biti reči vezano baš za transliteraciju na internetu, odnosno o nekim, ne znam kako bi se to srpski rekao, ali recimo pluginovim, odnosno nekim softverskim dodacima koji se koriste na različitim platformama. Upravo da završe taj posao, da ćirilicu prebace u latinicu, u latinicu u ćirilicu i onda da imate praktično unos, najbolje unositi na ćirilici pa onda preslovljavati na latinicu, znači unesete jednom i automatski dobijete stranice na oba pisma. E sad, ako neki na jednoj stranici, dakle imam tekst ne samo na jednom pismu, nego na primjer tu imam i latinicu i ćirilicu na različitim pismima, možda i na kineskom, na primjer, pismu, da li to zbunjuje internet pretraživač, Google pre svega?
Pa može da ga zbuni ako mu ne objasnite o čemu se radi. Kako mu objašnjavamo? Pa postoji jedan atribut koji se zove HR flank, da mnogo ne komplikujemo oko toga. Znači, postoji način da mu se kaže, pazi ovako, ovo je sadržaj na srpskom jeziku na pismu ćirilica, ovo je sadržaj na srpskom jeziku na pismu latinica. To je, jeste isti sadržaj, ali su različita su pisma i jedno i drugo je recimo namenjeno Srbiji ili možda bude namenjeno nekoj drugoj državi. I onda kad to Google pročita, on kaže aha, ok, znači to tako treba da bude. Jer Google, ako mu se ne objasni, on će videti nešto što mu je jako slično i reći će aha, ovo je original, ovo je iskopirano i onda će da penalizuje tu neku drugu stranu zato što prosto Google vodi računa o takvim stvarima da neko nekome ne ukrade neki sadržaj sa interneta. E sad, što smo mi vlasniki jednog i drugog, može da pomisli da je ona druga strana ukradena s jedne strane, s druge strane može da je ne indeksira, jer Google u principu ne prikazuje u tom trenutku to što vi tražite, nego on to pretraži ranije, spakuje negde, indeksira, vi kad onda nešto tražite, on izvuče iz neke svoje baze i prikaže. Znači, ako nije stavio u tu svoju bazu, on je neće ni prikazati. Pa ako mu vi ne objasnite o čemu se radi, on recimo pola tog nekog sadržaja neće uopšte staviti u bazu i prosto je neće prikazivati u pretragama. O čemu će večeras sve biti reči na panelu? Pa panel počinje u stvari s mojom nekom kratkom pričom o istorijatu druženja ćirilice s tehnologijom, ovo što sam pomenuo, 93. ti standardi, pa onda tamo negde kad se pojavila ćirilica na internetu, pa poslednji standard koji bi trebao da reguliše korišćenje nelatiničkih adresa za elektronsku poštu gde spada i ćirilica, to je doneto do recimo 2013. pa zašto to još uvek baš ne funkcioniše i tako dalje. I onda prelazimo na ovo što ste pomenuli, malo o fontovima, malo o transliteraciji, malo o tome kako Google objasniti da je to tekst na ćirilici i na latinici. Zašto su značajni ovakvi paneli? Jer se razjašnjavaju neke stvari. Da li na te panele dolazi samo onaj svet koji je stručan u toj oblasti? Pa po našem iskustvu baš ne. Trebalo bi da bude najinteresantnije upravo ljudima koji se na neki način bave ćirilicom, ali ćirilica je nekakav naš domaći fenomen i na internetu i van interneta i zaista nam dolazi dosta ljudi koji prosto žele da čuju neke stvari o ćirilici, nevezano za tehnologiju i internet računara, nego prosto da popričamo o nekim stvarima vezano za ćirilicu. Jer mi smo, nisam baš stručan u tome, ali koliko ja znam, verovatno jedini narod koji zaista ima dva pisma, koja ravnopravno koristi, mislim ravnopravno uslovno rečeno, pošto se u Srbiji koristi otprilike oko 70% latinica, samo 30% ćirilica, ali drugi narodi ni to nemaju. Znači, ja ne znam da Kinezi pišu kineski latinicom ili otkud znam Indusi i tako dalje, jedino mi srpski pišemo i ćirilicom i latinicom. Tako da to je neka specifično za nas i onda je uvijek interesantno, pogotovo što su ćirilici relativno malo priča, i ta neka godišnjica tog Srb domena je dobar povod da onda recimo gostujemo po medijima, da pričamo o toj ćirilici, pravimo taj prvenstveno skup koji je povod za sve to. Ali vrlo interesantno da su i mediji vrlo zainteresovani za tu priču i očigledno bi bilo zanimljivo baviti se tom ćirilicom i mimo godišnjice Srb domena. Ko će se učestvati na večerašnjem panelu osim vas? Biće dr. Olivera Stojedinović, profesor na Fakultetu primijenjenih umetnosti. Ona je žena koja stoji iza projekta Tipometar i žena koja je sa svojom ekipom, sa svojim timom već dizajnirala desetak ćirilica koje se besplatno dele. Zatim biće Nenad Pantelić, on je stručnjak za search engine optimizaciju i on će upravo pričati o tome kako da se Google objasne te neke stvari, ćirilica, latinica i tako to. Biće Vladimir Marić, on je direktor preduzeća Mrežni sistemi i čovek koji je sa svojim timom razvio transliterator za Drupal. Drupal je jedna vrsta CMS-a, sad jako bih volao da pričam na srpskom, ali ne znam kako to da izvedem. U svakom slučaju, CMS je platforma otprilike za upravljanje sadržajem, znači ne morate poznajete programski jezik da bi programirali sajtove, nego uđete u tu neku ljušturu i unosite sadržaje na mnogo lakši, jednostavniji način. Međutim, i te ljušture opet imaju neke svoje dodatke koje omogućavaju razne stvari. Jedna od tih stvari je transliteracija. Znači, on će pričati o tom nekom dodatku za taj Drupal, a Sibin Grašić će pričati o istoj toj stvari, ali za platformu WordPress, koja je ubedljivo najčešće korišćena platforma za razvoj web sajtova.
Večera su koliko časova? U 17.30 u ICT hubu. Objašnjenje kako da se stigne tamo, pored spomenika caru Nikolavi, ima one stepenice nizbrdo, pa otprilike na pola puta s desne strane ulaz u ICT hub. I razgovor o ćirilici i kompjuterima. Pa da, tako. Hvala vam što ste govorili za tako ste stvari. Hvala vam. Vitamini i minerali koje kupujemo u apotekama nazivaju se suplementima, jer su zamena za pojedine sastojke u voću i povrću. Brz život pretvorio je hranjive materije u tablete. Zato se postavlja pitanje suplementi za ili protiv. U pojedinim zdravstvenim stanjima uzimanje suplemenata je neophodno uz kontrolu lekara. Za zdrave osobe najkorisnija je raznovrsna trpeza. Šta je dobar odabir hrane? Namirnice su različitih boja i ta boja potiče od biljnih pigmenata koji su svi jako, jako snažni antioksidanci. Dakle, svaki dan bi bilo idealno da u ishrani imate neku namirnicu zelene boje, jer te namirnice sadrže hlorofil. Obavezno je jedna namirnica narandžaste boje, zato što su to izvori karotenoida. I obavezno neka od namirnica crveno-ljubičasto plave boje, jer su to izvori flavonoida. Najprodavaniji već godinama su preparati vitamina C. Vi kad kupite vitamin C u apoteci, to je samo vitamin C. Vi kada kupite pomaranđu, ona nije samo vitamin C, u njoj bukvalno ima preko 20 različitih sastojaka. Pa su pet voćki dnevno, limun, pomoranđa, grejpfrut, kiwi, mandarina, nar, odličan izvor vitamina C, kao i brokoli, karfiol, kelj. Već nekoliko godina se govori o vitaminu E, antioksidansu koji usporava starenje. Taj veštački unos vitamina E može da bude izuzetno štetan, jer je on iz grupe vitamina rastvorivih u mastima i ta prevelika količina se taloži u našim tkivima i čak potencijalno može imati kancerogene efekte. Zato je šaka oraha, lešnika, badema sa maslinama u maslinovom ulju pravo bogatstvo vitamina E. U posljednje vreme bajke se ispredaju i oko magnezijuma u kesicama i tabletama. Bilo bi bolje da se tada setimo mahunarki, spanaća, kelja ili blitve. Često se postavlja i pitanje uzimanja gvožđa u tabletama, ali je odgovor kratak, isključivo uz preporuku lekara. Dakle, isickamo sveže povrće, dodamo kuvani pasulj, dodamo semenke. Zar to nije jednostavniji način nego da pijemo, na primjer, preparate gvožđe koje u krajnjem slučaju su vrlo i neprijetni, uzrokuju mučnine i zaista su nepotrebni u velikom broju slučajeva. Za buduće mame informacija da folne kiseline ima dovoljno u zelenom lisnatom povrću, ali i u voću. Vitamini iz grupe B nalaze se u celom zrnu žitarica i u mahunarkama. Zdravije je od raznih preparata, metabolizam ubrzava ljuta paprika, a u vreme virusnih infekcija svojim antibakterijskim dejstvom odlično nas štite sve vrste luka. Da ne zaboravimo i turšiju kao prirodni probiotik. Suplementi su samo deo naših potreba. Vitamini i minerali u najzdravijem obliku nalaze se u zdravoj hrani. Ako volite griz, mi vam dajemo predlog za malo drugačiju pripremu od pirinčanog griza. Bez glutena, bez dodatog šećera, uz par dodataka dobit ćemo veoma ukusnu užinu ili slatkiš. Sledi protezanje. Gledanje ovog programa omogućila vam je specijalna bolnica Sveti Vid. Danas u rubrici protezanje družimo sa Nevenom Veselinović. Danas pripremaš moju omiljenu poslasticu koju ja jedem na stari tradicionalni način i sigurna sam da ću to zadržati, ali bih voljela da znam kako mogu da probam i uživam u jednoj zdravoj verziji griza. Tako je, upravo kada si govorila o celovitim namirnicama, ja ovde koristim integralni pirinčani griz, što znači da je on i bez glutena. I danas je došlo do toga da jednostavno ljudi često misle da je ta bezglutenska hrana postala moda. I pomodarstvo i sad već malo karikiraju celu tu priču. Međutim, ja sam naravno puno istraživala, puno se informisala, nije baš tako. Postoje zaista mnogi veliki broj ljudi koji imaju celijakiju, koji su alergični na gluten i činjenica je takva da pšenica koju smo mi nekad konzumirali, ta takozvana spelta, imala mnogo manje glutena nego što ova danas pšenica u sebi sadrži. E sad, ovaj griz koji mi ovde pravimo jeste na bazi ovsenog mleka. Dobro. Ovo se inače izuzetna namirnica za konzumaciju svakodnevno jer je vrlo lako svarljiv, jako lepo zasiti, tako da može da se pravi... A slatkiši? Može da se... Da, ovo jeste slatkiš, ove ovsene pakuljice ja dodajem i u razne salatice i pravim razne kaši, slatka i slana jela. Ovde dodajemo i malo cimeta koji, mislim da sam u jednoj od naših epizoda napomenula, da sam miris na cimet jednostavno popravlja raspoloženje, ubrzava cirkulaciju, naš organizam ukrepljuje i samim tim podiže malo pritisak.
i temperaturu našeg tela. Ono što ja volim da dodajem takođe, naravno to je opciono, ali i dodatak u vidu inulina, koji se nalazi prirodno i u raznim namirnicama. On je inače poreklom iz cikorije i u pitanju je vlakno koje se može koristiti kao neka vrsta prirodnog zdravijeg naslađivača. Blago je sladak, mogu da ga koriste i dijabetičari, a znatno poboljšava naš imunitet, prvenstveno jer rešava crevnu mikrofloru. Takozvani prebiotici, ne probiotici, već prebiotici omogućavaju da se stvaraju zdrave bakterije u našim crevima i da one hronično pomažu našim crevima. Za razliku od probiotika sa kojima ukoliko preteramo, možemo uleniti naše creva koje onda neće same stvarati bakterije koje su neophodne. Tako je, Milica. E, ovo je napravljena sad osnova za naš zdravi griz koji ćemo blago izblendati sa ovim našim ručnim mikserom, onda idemo da kuvamo griz, bukvalno 3 do 5 minuta uz stalno mešanje, dodamo 3 do 5 kašika ovog lepog ovde pirinčnog bezglutenskog griza, napravimo sasvim dobru smešu koju kada blago ohladimo, izlijemo u modlice koje želimo, imamo bezglutenski griz, bez šećera, samo sa svežim urmama koje smo ovde pripremili, tako da zaista zdravo i za decu, a i za... Naš griz je gotov, tako može još samo par nekih malih sitnica. Tako je, mi smo ga sipali ovu lepu malu modlitvu, on je zaista sladak, otprilike dovoljno je za 500 ml mleka, nekih 11 turmi da bude potpuno sladak. I ono što ja volim da dodam ovde kao dodatni ukras i kao nutritivni dodatak koji obogaćuje ovo jelo jesu listići kokosa koji su ozbiljno dobre proteini da poboljšavaju ukus, malo grožđice koje imaju niži glikemijski indeks i koje su dobre za to da nam ne podižu naglo nivo glukoze u krvi. A imamo ovde i goji bobice koje se inače zovu takođe i vučje bobice jer po predanju koliko su bogate mineralima čak ih i vukovi jedu. Ja sam ne otežala malo pokoram, što je griz moja omiljena. Namiriti slatkaš baš da vidim da li to poseća. Ali iskreno. Neveno. Fantastično. Zaista, još je lepše od ovog klasičnog griza. Verujte mi. Vidimo se sutra. Gledanje ovog programa omogućila vam je specijalna bolnica Sveti Vid. Da li se plašite bliskosti i ozbiljne veze? Znajte da je svaka fobija iracionalan strah. Strahu od vezivanja su podjednako skloni i muškarci i žene. Zašto postoji strah od vezivanja? Koje probleme to može da izazove i postoji li pomoć? O tome razgovaramo u današnjoj Fokus grupi. Strah od vezivanja ili strah od bliskosti javlja se kad osoba oseti da se previše vezala za partnera. Vezati se za nekoga znači otvoriti se za drugog, imati poverenje. Ove osobe ne veruju drugima, strepe od mogućeg odbacivanja, kritike i prevare. To dovodi do površnih i kratkotrajnih veza. Osobe koje imaju ovaj problem često menjaju partnere. Čim osete da može doći do vezivanja, oni raskidaju. Vremenom stvaraju se ozbiljniji problemi, depresija, nezadovoljstvo. Moji gosti danas profesor dr. Vladimir Diligenski, neuropsihijatar, a tu je dr. Dušan Kalatas, klinički psiholog KBC Dragiša Mišović. Dobar dan, dobro nam došli. Bolje vas našli. Hoćemo li, profesor, da započnemo ovaj razgovor, u stvari odgovor na pitanje šta je u stvari bliskost? Pa bliskost je kad dve osobe pokušavaju da budu bliske i fizički i psihički i ukoliko se nađu srodne strukture koje odgovaraju jedna drugome. Nisu iste psihološke strukture uvek kompatibilne. Mi to kažemo da se različiti bolje spajaju i te veze su malo uspešnije. Ali ono što treba u svakom slučaju reći da svako vezivanje, ako je problematično, na primjer, u ranom detinjstvu ili ne znam kasnije, ne mora da znači da je to kraj. U toku individuacije, znači, ljudi rastu i izrastaju od zrele ličnosti i popravljaju se načini vezivanja i na neki način veze bivaju uspešnije. Tako da nije ništa završen proces. Proces traje celog života. Vezivanje je naravno veliki problem, pogotovo ovi koji su preterano vezani. Ako je jedna od osoba, naravno, jako
jako insistira na vezivanju i bukvalno je preopterećena i preokupirana vezanošću, to na neki način rađa i ljubomoru, koja je uvek destruktivna. Mi kažemo da je ljubomora po definiciji osjećanje niže vrednosti, pa ovaj će naći nekog drugog lakše i tako dalje. I obično su takve individue vezane kao, što bi mi rekli, jelenika se uvežu rogovima. Stalno se svađaju i pominju to, znaš, gde si otišao, proveravaju svuda ljubomorne scene i tako dalje. Na kraju kraju nikako da se raziđu, jer imaju veliki strah od odvajanja i napuštanja iza toga. Naravno, postoji izbegavajući način vezivanja. To su ljudi koji beže baš od vezivanja po svaku cenu. Tipično je za ljude koji su predani svom poslu ili karijeristi koji imaju ozbiljne karijere i na neki način prave sublimaciju tog vezivanja svojim poslom i obavezama. To rade vrlo onako sigurno i na neki način se takve osobe vrlo teško vezuju. Ali u onog trenutka kada se vežu, onda to ne znači da će biti tako loše, zavisno od suprotne strane u kakve strukture može ta vezanost i brak i partnerski odnosi da bude kako treba. Znači, postoje različite vrste vezivanja. Najbolji su oni koji su sigurni, znači koji su dobru individuaciju napravili, a to je direktno vezano za rani razvoj, o čemu će naša kolegica pričati, a to je prvenstveno odnos sa majkom u ranom detinjstvu i ta relacija kako je funkcionisala u ranom detinjstvu, obično je taj skript se ponavlja i kasnije. Tako da se neki ljudi koji su živeli u nekim dosta problematičnim porodicama gde su se otac i majka stalno svađali, opterećeni vezivanjem i imaju strah od vezivanja koje ih naravno prati tokom života i to psihoterapijom može i da se prevazi. O tome ćemo govoriti. To je jedan od razloga ili uzroka zašto osobe se plaše vezivanja i dugih veza. Koji još možemo navesti? Ja bih evo sad to istakla baš da je to što mi zovemo obrazac afektivne vezanosti ili načina na koji se emocionalno vezujemo, zapravo model koji mi, kao što je profesor rekao, usvojimo u detinjstvu, u svojim prvim odnosima sa majkom. I tu su u stvari dve ključne stvari neophodne. Prva je da dete kroz taj odnos sa majkom stekne uverenje da je ono vredno ljubavi. A drugo je da će neko drugi brinuti, tešiti, biti voleti ga. Kada se kroz dovoljno dobro majčinstvo, a to znači da to su one mame koje ipak imaju empatiju prema svojim bebama, koje prepoznaju njihove emotivne potrebe, kada dovoljno dobro to rade, dakle, prevladaju dobra iskustva nad lošim jer su frustracije neminovne, dete će oformiti jedan unutrašnji model koji se zove siguran obrazac vezanosti i kasnije u najčešće tim ljubavnim odnosima, znači u odnosima velike intenzivne bliskosti, taj će se model reaktivirati i ta osoba će onda nekako misliti da je vredna ljubavi, da postoje ljudi koji mogu voleti, osjećati se konforno u intimnosti, u bliskosti, neće biti prokupirana gubicima, strahom od opuštanja i tako dalje. E sad, dešava se nekad nevolja ili zato što je majka preplavljujuća ili još gore ako majka potpuno negira dečije potrebe i onda se formiraju taj bojažljivi tip vezanosti. To su oni ljudi koji su prekupirani, stalno brinu. Ja nisam dovoljno dobar. Drugi jeste, ali ja nisam. Da li će me ostaviti dovoljno znakova pažnje? Da li će me napustiti? I još gore, izbjegavajući, to su ljudi koji obično odrastaju u emotivnim bracima gde su njihove potrebe emotivne negirane. I oni prosto kasnije negiraju uopšte potrebu za bliskošću. A ja bih istakla da je ta potreba za bliskošću urođena i da je svi imaju. I da kad se pojavi strah, onda je on u stvari inhibovana ta potreba. A šta se može desiti i koje posljedice može da ima posle baš taj strah od vezivanja i nemanje bliskosti koje sada smo čuli, dakle, u stvari prirode? Može da se pretvori u kliničku psihopatologiju. Obično su to ljudi, imamo jednu kategoriju takozvanih generalizovanih anksioznih pacijenata koji su stalno u strepnji, večito nesigurni i imaju problem i za najmanje stvari da strepe. Kako će dete mi pređe u ulicu, da li je danas ručalo i tako dalje. Opterećuju decu maksimalno i čine ih nesigurnim. Tako da ta deca postoje i naravno ambivalentne. U svakoj vezi sljedećoj taj problem se naravno ispoljava.
Naravno, imaju oni i druge psihopatološke fenomene, tako da mi tu sad jednu psihopatologiju veliku anksioznih poremeća kad bi stavili, oni svi imaju problem vezivanja. I, zato što su takve veze nesigurne i stalno opterećujuće sa nekim svojim zahtevima i uvek vode u nešto nesigurno i da ne kažem, nije potpuno sigurna ta veza, uvek ima problematični ishod. Koliko se plašimo da ukoliko to neko poverenje ukažemo toj nekoj osobi suprotnog pola, osobi sa kojom smo u vezi ili sutra u braku, da ćemo da se ogolimo? Jeste. To je jedan od glavnih. Znači, strah od bliskosti je zapravo složen strah. Iza njega se kriju mnogi drugi strahovi. Jedan od tih strahova je baš to. Ako se ja otkrijem, jer intimnost, bliskost podrazumeva da kažemo sve o sebi. Pa čak i ono čega se stidimo, naše strahove. Onda se preaktivira taj strah, taj neko će videti da ja nisam dovoljno dobra i dobra, pa će prestati da me voli, pa će me možda čak i napustiti. E sad, osim tog straha od otkrivanja, iza straha od bliskosti može da bude i strah od gubitka sebe. To je još dublji razvojni strah. Znači, kad je problem malo ranije nastao, a to su, često se to manifestuje kroz ono, imam utisak da će me ugušiti, da će me progutati. Izgubit će svoju slobodu, jeste, autonomiju, nezavisnost. To je, jel pazite, bliskost je uvek privremeno stapanje, koje je dobrovoljno, malo morate svoje ego granice da popustite i tu je zapravo i pravi užitak. Ali važno je da imate svoju autonomiju već izgrađenu da bi mogli da budete bliski. To nisu suprotne kategorije, to su komplementarne. Jer samo neko ko je stvarno autonoman, on može da dozvoli da uđe u bliskost. A neki ljudi to nemaju dovoljno izgrađeni i kada dođe do bliskosti, to narušava njihov doživljaj autonomije, doživljaj čak nekad ide tako daleko da kad je to psihopatologija, da prosto imaju utisak da će biti progutani, ugušteni, će nestati. I to je zaista toliko intenzivna anksioznost da onda oni izbjegavaju po svaku cenu da uđu u intimne odnose. Da. A osim anksioznih poremeća imate i promiskuitet, imate serijske veze u kojima čim dođe do bliskosti se beži. Razne manifestacije mogu da budu tih vrste strahova. Da li strah od bliskosti se često manifestuje kao strah od izdaje? Pa može i tako da se posmatra, da praktično vi na neki način ne želite da izdate samog sebe. Ali moram da kažem da postoje introvertni i ekstravertni ljudi. Znate, introverti ljudi sve vole da drže u sebi i čuvaju te sve emocije i to je neka velika kočnica za bolje vezivanje. I preći iz introvertnog u ekstravertno je nemoguće. Ako to uradite, onda ste ušli u psihozu. Mislim, bukvalno je preteća priča, nikog ne možete prebaciti iz jednog u drugi. Tako da su stvari vrlo složene i nikad nemamo jedan određeni tip ljudi i način vezivanja. Uvek je to jedan konglomerat šarenilo, znači nije samo jedan prototip, nego su više tih prototipa. Hoću da napomenem, neki imaju strah od fizičkog kontakta uopšte, što je naravno problem veliki i odbojnost i to je opet prisutno sa ranim detinjstvom, neka loša iskustva. A velike strasne ljubavi koje su vezane za fizičko vezivanje i strasnost drže i čak i suprotno neki koji se nikako ne bi složili drži kako tako tu vezanost i opstaje taj brak ili partnerstvo. Tako da tu mnogo stvari ima upliva, ne samo pojedinačne stvari. Za dugu vezu je naravno bitno da je jedna strana uvek ima toleranciju i za druge propuste i znači jedna vrsta tolerancije, drugačije. Niko nikad se nisa kim ne bi složio. Kad ne bi bilo tolerancije u tim partnerskim odnosima. Drugo, postoje naravno te prototipovi, odnosno strukture ličnosti koje se bolje slažu, koje ne. Na primjer, ako imate obsesivnog i još jednog obsesivnog, to je tvrđava. Što je dosadno, bukvalno, znači, ta bračna veza, onako tako, mislim, životinje, oblomov sindrom, da smo doručkovali, nismo, baš fino što smo doručkovali. Hoću da kažem, slažu se, na primjer, neki histerična struktura bolje sa obsesivnom, zato što ova unosi novine i stalno nešto novo, a ovaj obsesivni ubacuje ovog histeričnog neki red. Tako da je to jako velika nauka naći nekog ko tebi bukvalno odgovara i po strukturi ličnosti i da bi se to složilo u jednu dobru partnersku vezu. Ali to često ima i konflikti se prave, zato što se često komplementarno ti različiti afektivni obrasci uparuju. Pa neko koji je anksiozan, preokupiran, često su to žene, bira
partnere, to su muškarci najčešće izbjegavajući. I onda imate onaj čuveni konflikt bliskost distanca. Gde ovaj anksiozni, bojažljivi, ona stalno traži još bliskost, još intimnost, još bliskosti, a to njega zastrašuje. On još više onda ide u distancu. To kroz nje budi još veći strah i ona još više onda traži. I to je recimo jedan od najčešćih, u stvari, bračnih konflikata. Gde žene traže tu neku bliskost, intimu, a muškarci izbjegavaju. Pa možemo i tome da pričamo zašto su možda muškarci skloniji, da možda imaju taj izbjegavajući stil vezivanja ili da nekako češće izbjegavaju, beže od intimnosti i bliskosti. A da li zaista muškarci češće beže od ozbiljnih veza? Definitivno, da, češće imaju, ali znate šta kažu istraživanja? Kažu da ima nekoliko razloga. Jedan razlog može da bude to što zapravo intimnost podrazumeva nežnost, osjećajnost, empatiju, sve nešto što su prilično feminine karakteristike. I onda muškarci nekada u odbrani svog muškog identiteta nekako distanciraju se, neće da pokažu to. Jer to im je nekako... S druge strane, čak i u nekim teorijama govori se o tome da muškarci razvojno kao mali imaju veći psihološki zadatak odvajanja od majke. I da onda oni zapravo u tim situacijama stapanja sa nekim budite neke rane, strahove, nerazrešene konflikte itd. I onda prosto da bi se izborili sa time imaju tu vrstu distance mnogo veću. Da. A ukoliko neko nije imao taj problem i ima neko loše iskustvo iz neke prethodne veze, da li može u tu neku narednu vezu da prenese taj svoj strah od vezivanja? I to je kako. Strah od ponovog povređivanja. Kako da ne? Pa to je veliki problem u psihijatriji, prvenstveno u seksualnom funkcionisanju. Znači, ako neko je imao neku vezu pa nije moglo dobro da funkcioniše, onda se problem, na primjer, erektilne disfunkcije ponavlja i veliki strah kako ući u sljedeću vezu, opterećenje, jedno nije išlo kako treba. Neki pacijenti se nikad ne iščupaju iz toga i to je jedan začaran krug. Tako da neuspesi u vezivanju rađaju još veće neuspuhe i da ne kažem neki pesimizam u svemu u tome, mnogo opreznije ulaze u sljedeću vezu i tako dalje. Iako ih neki, naravno, i roditelji svi guraju, ajde, vreme ti je da nađeš nekoga, ali to ne ide, pa onda svega i svačega se dešava. Tako da, vezano i za psihopatologiju, znači, naši fenomeni depresivnosti, anksioznosti, koje su centralni i tekako imaju upliva u vezivanju. Ako ste depresivni, generalno imate manje motivacije i želje i volje da uopšte ulazite u bilo kakvo vezivanje, onda su tako izbjegavajući itekako principi prisutni. Ljudi koji su anksiozni uvek su i nesigurni, ambivalentni, hoću, neću, hoću, neću. I isto je velika prepreka da ostvare jednu dobru i trajnu vezu. Znači, psihopatologija svakako ima upliva. A da li postoje osobe koje nisu svesne da taj problem postoji kod njih? Pa da, to su ovi koji negiraju potrebu. Jer vi imate one koji izbjegavaju bliskost i se plaše i donekle su toga svesni, a imate i one koji prosto negiraju da imaju potrebu. Njima je baš dobro što su tako sami. Čime čini mi se da malo i sad naše savremeno društvo doprinosi sa tim jednim... To sam htjela da vas pitam, koliko ovakav način života i savremeno društvo zaista doprinosi svemu tome. Nekako kao da udara pečat legitimnosti, da je to sada negdje i u redu. Apsolutno. Sada je favorizovano biti autonom, biti nezavisan. Potpuno je, kako bih rekla, obezvređeno biti zavistan od nekoga, biti vezan, biti slab. Ali ja bih dodala jednu jako važnu stvar koju bih volila da bude i poruka, jeste da intimna veza u životu ne samo da utiče na kvalitet života, to pokazuje da čuvena Harvard studija koja je trajala 70 godina i dan danas traje, već i utiče na zdravlje fizičko i na dužinu života. Dovoljno nam je da imamo bar jednu intimnu vezu, po mogućstvu više, ne misli se samo na romantične, misli se na ti ljudi, duže žive, manje se razboljevaju i oni su, kako bih vam rekla, srećni u životu. Dakle, usamljenost bukvalno ubija. I mislim da je to strašno važno da se ima na umu. Da, pa mi živimo u svetu alijenacije i otuđenosti. Pa pogledajte, ljude sada sedi za onim androidom i ceo dan igra igrice, znate. Sada se javljaju neki novi strahovi zavisnosti od igrica, od interneta. Ljudi se ne druže međusobno i to je u zapadnom svetu već odavno prisutno ovdje. Hvala Bogu, kod nas nije baš dotle stiglo. Ali se niko ni sa kim ne druži. I mislim da je to velika istina. Ovo što je Dušanka rekla, da naravno psihopatologija itekako ima upliva
u razvoju kancera jednog dana ili nekih drugih ozbiljnih bolesti koje u stvari su direktne posledice lošeg imunološkog sistema i stradanja imunološkog sistema zbog loših emocija. Znači, ljubav je tekako, što bi rekli, prema bilo čemu ko ima je jedna formula kako živeti dugo i osjećati se kako treba. A kako onda pomoći osobama koji imaju strah od vezivanja? Kako im otvoriti um? Kako im pokazati i dokazati da, pa i ako budu povređeni, to nije smak sveta, znači ta osoba nije ni bila za njih, idemo dalje. Da, znate šta, to su dve stvari. Prvo, ja naravno ću pomenuti psihoterapiju kada je problem ozbiljan, zato što se to čovjek nekako suoči sa svojim unutrašnjim svetom, proradi, razume i tako dalje. Ali znate šta je također šlakovito? Biti u dobrom odnosu. To znači da kad neko uđe u odnos sa nekom osobom stabilna, sposobna za ljubav, ima kapacitet za ljubav, što je razvojno dostignuće, kroz taj lekoviti odnos čovjek se može osloboditi polako vremenom straha. Ali kako će ga on... Kako će se on osloboditi u tom trenutku? Zato što će... Rešio je da se veže za nekoga, ali on ima u glavi, vjerojatno će ja da pobegnem prema što postane ozbiljno. Kako se onda osloboditi? Kolika je uloga tu sad druge osobe? Zadatak psihoterapije. Tu je već, da, to je možda već komplikovanija situacija, ali neki ljudi koji imaju kapacitet, iako se već osmele da uđu u taj odnos, to može biti lekovito. Kao što može trauma biti obrnuto, da uđete u odnos sa nekim ko vas do te mere povredi da vi prosto posle toga još gore funkcionišete nego pre. Ali dobar odnos sa nekim ko ima kapacitet, ko se osjeća ok i konforno sa intimnošću, sa bliskošću, ko ne preti ostavljanjem, ko nekako, jer pazite, mora se savladati ta ambivalencija i dobra i loša osjećanja. Polako, kroz taj niz dobrih iskustava, može se taj obrazac vezanosti pomalo menjati i da nekako ta veza i zaista i opstane. I opstane. I da opstane i da bude kvalitetnije, u svakom slučaju, zadovoljavajuće. Jer jako je važno da vi ipak u tom psihoterapijskom radu napredujete negdje, da se ta sklonska ljubav i pojačava i da vi na kraju krajeva sve se svodi na ljubav. Ako nemate mogućnosti, onda čak i pas je dobar da ga volite. I to je jedan od puteva bliskosti. Da, vezivanje je način kako ćete da naučite da se bolje vezujete. I kratko za kraj, postoje osobe koje se možda ne plaše dugih veza, ali se plaše to konačno vezivanje kako oni u svojoj glavi imaju, to je brak. Kako tu pomoći? Pa brak nije katastrofa, znate. Na kraju krajeva, brak je nešto što je fiziološki i treba ući u brak prvenstveno zbog dece, znate. Sad ja uvek to, oni ljudi koji imaju dece, zaista mislim da su spašeni. Deca opet ne može bez ljubavi, znate. Opet, ako ste vi doneli svoje primarne porodice, ljubav koje vama date, vi ćete to preneti svoje deci. Jako deca utiču u tome da bude kohezija u bračnom sistemu, čak i kad nešto i ne valja. Tako da su to pozitivne stvari. Znači, javljaju se neke nove emocije i tako. I vezanost koja je i tekako značajna. Vi imate zajednički zadatak i ako volite tu decu, onda vi ste na istom putu. Na istom putu. Da. Vama hvala što ste govorili za tako stoje stvari. Nadam se da smo neke nedoumice rešili i pomogli onima koji nas možda u ovom trenutku gledaju, a imaju li se ovaj problem o kome smo mi danas govorili. Hvala vam. Hvala i vama. I za kraj, tko je zgazio gospođu mjesece? To je pevala Anja Rupel davnih 80. godina. To slušamo za kraj kao podsjećanje i na jedno vreme i na našu kultnu emisiju Hit mjeseca.
Vi ste gledali Tako stoje stvari. Mi vas pozivamo da nam pišete. Adresa je takostojestvari@rtse.rs. Ukoliko nas komentarišete na Twitteru, koristite hashtag Tako stoje stvari. A ukoliko ste nešto propustili, tu je uvek naš YouTube kanal. Vi ostanite dalje uz RTS. Sutra je sa vama Nataša. Uživajte u današnjem danu.